Gledaj pa ne pobij se, bež samo. Šta kažeš? Gledaj pa ne pobij se. Pusti ga da. Ne možeš. Ćeš ti jedno. Drži samo. Neka ga za sad tu. I snimi ga palo. Drži upaljač. Samo nemoj lice. Nemoj lice. Skloni to sranje od mene. Ne, još te ovo zapali ga. Samo nemoj u mene da uperiš. Ja, brate, ovo ništa ne mogu da uvatim. Vati tamo. Gore, gore, gore. Ej, jebi ga, mnogo hoćeš, brate. Pičku materinu, ništa se ne vidi. Ne moć. Fiksir. Da bacimo krivo po tamo. Samo je baci u pičku lepu materinu i trči. Ovo se dosta jako... Drži ovaj telefon čas, evo, da bacim ja neku. Drži čas. Sad, koja mi sad treba? Rukavica, ova mi treba. Zapišemo ime ovog otpada. Ma gdje znam kako se zove. Drži. Imam još jednu jaku. Vičesterka. Samo brzo pucam. Jebaću ti mater. Neće ni opukne zbog jebenog snega. Daj još jednu samo. Neku jaču, brate, ovo ništa, ovo za mene, ovo malo sranjice. Fuck. Po. Če ovi brzo pucaju, a? Sad će prdne. Samo... Onda moj prbuckaš tu. Ništa se ne vidi, jebe ti lebac. Čekaj da bacimo na otvorene. U bure. U bure, ajde ako pogodiš dam ti kurac. Stevo, da ti pokažem kako se pogađa bure. Da će mi prdne ovdje. Daj ti pokažem kako se pogađa bure. Sad ćemo nešto malo posnije. Bežimo, znači bacam je dole i bežimo, može? Može. To je neka jaka, a? Ne. Ne? Promašio si, brate. Drži, da probam ja. Nemam više, samo imam još jednu jaku koja mora dobro da pukne, tako da... Tako da, hoćeš ja da je bacim ili ti? Da je bacim negdje u pičku u mat. Tu će da je baciš. Pa možemo što dalje. Brate, ovi šta pići ti ostali ovdje. Ne, čekaj. Čekaj ga tamo. Lupi gdje? Snimam. Uspio sam da snimam, malo. Nešto, ti se čuo onaj nepotrebni deo. Imaš još neku petardu.